Ćao svima, Nenad M ovde. Ovo je neki update, ne mogu da kažem da je vlog, u stvari neki vlogić. Ali neki update, hoću samo da vas podsjetim za giveaway koji je, danas je 28.29. koji je već, znači ostalo još jako malo do petog. Imate fore da učestvujete u giveawayu, tako da eto, htio sam da vas podsjetim samo da je petog izvlačenje. Večeras vas očekuje priča o tajnama meseca. Sutra vas očekuje priča, ne znam da li da kažem, ili ćete to saznati preko Twittera ili fan strane, ili ću reći. Sutra vas očekuje Jack Trbosek, priča o njemu, a još jedna jako bitna stvar, na našem sajtu emedijamreža.in.rs možete pronaći jednu sekciju na sajtu gde možete glasati za neke zanimljive ankete gde ćemo mi, zahvaljujući tim vašim glasovima, otkriti kakve vi video snimke želite da nastavimo, odnosno da nastavim da objavljujem. I to je to. Ovo je dakle kratak jedan update. Još jedan put samo hoću da vas podsjetim za taj giveaway. Dakle, dobro proverite da kada stavite hashtag, kada budete objavili tu objavu sa hashtagom, da kliknete na taj hashtag i da vidite da li se pojavljujete posle među tim hashtagovima, ajde tako kažem. Znači, da li se vaš post pojavljuje kada kliknete na taj hashtag koji ste objavili. Takođe, jako bitna stvar je da vaš post bude public, odnosno da bude javan, jer u protivnom neću moći da nađem vaš video snimak i nećete moći da učestvujete u nagradnoj igri. To je to, otprilike, što sam hteo da vam kažem. Nastavite da nas pratite. Ja sam vam, znači, neizmerno zahvalan na tolikoj podršci i na svim tim komentarima koji šaljete i puno vam hvala. Ćao.